A meni je drago što evo već tradicionalno novu godinu počinjemo na mestu gde nastaje novi život. Darujemo prve mališane, odnosno novorođenu decu koje smo zatekli u bolnici. Čujem da je bilo par porođaja i neposredno pre nove godine. A i sad se očekuje jedan porođaj. Ono što smo videli iz podataka da je 11 dece manje u Pirotu rođeno u 2018. nego 2017. godine. Što je naravno podatak koji treba da bude alarm za sve nas. Ja jednostavno apelujem na mlade ljude u Pirotu da se odlučuju na brak i na rađanje, uprkos ovim dobrim uslovima koje smo videli i uprkos sredstvima koje svake godine ulažemo i u zaštitu porodice i u povećanje nataliteta i u bolnicu i u porodilište, uprkos tome što to radi i država, očigledno da imamo problem sa natalitetom i to zaista treba da bude alarm za sve nas. Nadam se da ćemo sledeću godinu kada budemo došli ovde videti druge podatke. 11 dece nije, da kažem, mnogo zabrinjavajući podatak kad kažete da je to nešto manje odnosno na 2017. godinu, može to da bude i neki prirodni trend ili prirodna oscilacija, ali definitivno taj broj rođene dece od 402 deteta u 2017. i od 390 dece u 2018. treba da bude veći bar kad je Pirot u pitanju, jer smo čuli podatke da je pre nekih 30-40 godina ovde bilo više od 600-700 porođaja. U svakom slučaju svim majkama čestitam novu godinu i svoje deci poručujem da se nadam, dakle, da u Pirotu imaju lepo i bezbrižno detinjstvo i da očekujem da nas bude više.